Sinoć je najgledaniji reality u regionu napustila Nevena Miličević, a za novog vođu postavila je atraktivnu Denis Dame, koja je gledaocima obećala pravu pometnju tokom ove nedelje. Marko Osmočić je skočio i optužio Stefana Mihića da mu nije vratio 150 dinara. Meni fali 150, to je on dao njemu, što se tiče matematike, jako sam tačan, ja sam ti 200 dinara već oprostio, vikao je Marko. To su moje pare, dao sam ti 1300, drao se Mihić. Ne, ti si dobio njegove pare, jesi razumeo sada, pokušao je da objasni Karić. Ma šta si ti mene oprostio, drao se i lepi Mića, 150 dinara pokušao je da objasni Mihić. Ja nisam znala da si ti njemu dao, Mića se zbunio, meni je trebao Stefan da da, vikala je Viki.